Vraćam se na početak da sam pomenuo pirotski interes. Ako krenete u analizu sastava odbora poverilaca, šta kažete, Ljuba Sotirov je iz Ahamora 1. maj, Velizar Tasić je regionalna privredna komora, tu je predstavnik opštine i tu je poreska uprava. Kako komentarišete, ko je zašto zainteresovan? Ja samo da vam kažem da zakon o stečaju, kada je u pitanju sastav odbor poverilaca, jasno kaže da u odbor poverilaca mogu da budu stečajni poverioci bez obzira na visinu njihovih potraživanja. Prema tome, vi ste nabrojali, poreska uprava je po osnovu potraživanja, po osnovu poreza doprinosa i tu je, mislim, cifra negde oko 400 miliona koliko je meni poznato. To su pre svega doprinosi za penzijsko invalidsko osiguranje, PDV i ostali porezi i doprinosi. Da. Lokalna samouprava najverovatnije porez na imovinu. Tako je. Predstavnik zaposlenih je Ljuba Sotirova, ne predstavnik Ahamura. On je ispred poverioca zaposlenih. Da. Privredna komora najverovatnije po osnovu potraživanja članstva i neuplaćivanja članarine privrednoj komori. Sberbanka je takođe jedan od poverilaca, ali ja mislim da oni nisu u odbor poverilaca. Ne znam, ne, oni su prisutni. Zakon o stečaju predviđa da odbor poverilaca mora da ima može da ima najviše 9 članova odbora poverilaca, a može i manje, zavisno od toga kako odluči skupština, ali uvek mora da bude neparan broj, znači 5, 3, ali znači u ovom slučaju Ahamure su 5. Da bi se donela odluka, mora da glasa najmanje 3 za odluku. U slučaju da je pat pozicija, predsednikov glas važi za 2, odnosno on je odlučujući. U ovom slučaju ja ne znam ko je kako glasao, ali nije doneta odluka, nego je donet zaključak da se poboljša ponuđena cena. Tek nakon kad se dođe do poboljšanja, pretpostavljam da će možda ponuđač dati nešto veću cenu, koju ne znam, ali nakon toga će ponovo zasedati odbor poverilaca i doneti konačnu odluku. A kako objašnjavate to da nisu čuli, odnosno nisu razmatrali predlog Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, koja nema stavi, koja kaže nemojte donositi odluku, odložite dok nemamo stav odbora? To je za mene malo čudno, radi se opet da kažem, to su, oni su predstavnici Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, faktički predstavlja 1. maj, onaj drugi deo. Tako je, da. Znači, to su potraživanja AD 1. maja u stečaju takođe, koji je prijavio svoje potraživanja i ja mogu da razumem predstavnika agencije da je odbor poverilaca zakazan ad hoc i da nema mišljenje svoje agencije ili oni kažu odbora, ja opet kažem agencije. Ovo je za mene stvarno neshvatljivo da ona šalje dopis da nema mišljenje, a odbor, znamo kada je otvarana ponuda, odbor je zakazan za 5 dana, za 5 dana oni su mogli da obezbede, mislim da i poreska uprava nije imala stav državnih organa. Pa čim je zaključak, a ne odluka? Znači nisu imali i prema tome ja sam, da kažem, iznenađen sa ovakvim stavom odbora poverilaca da donosi zaključak i da omogućuje da se poboljša ponuda, jer za mene je malo neprecizno šta to znači poboljšanje ponude. S druge strane, verujem da razumete i gradsku upravu koja insistira se konačno rešava problem. Pa i mi u Savezu sindikata očekujemo da se što pre reši ovaj problem, jer na birovu ima više od 600 tekstilnih radnika i očekujemo, bez obzira da li će biti kupac Slobodna zona ili neko treći, da se angažuju da li preko zakupa ili ako Slobodna zona se ne opredeli da se poveća ponuđena cena, neko treći ako se pojavi, da se uposle radnici, da radnici rade, jer će od toga imati korist i lokalna samouprava, kroz poreze, država, kroz doprinose, znači svi bi bili zadovoljni. Ovako se agonija i dalje nastavlja, jednostavno imovina se na neki način sve više i više obezvređuje,
a naš je interes, s obzirom da mi u sindikatu smatramo da je imovina AHA Mure u odnosu na ostala preduzeća koja su prodavana iz stečaja potpuno bila uništena, ovamo je situacija sasvim drugojačija, i da onaj ko kupuje, kupuje zdravo preduzeće koje može odmah da krene sa procesom proizvodnje, ne mora sa svih 1200 koliko je otišlo od danom otvaranja stečaja, jer su neki našli svoje zaposlenje, rade kod privatnika, možda će se opredeliti s obzirom da je ipak 1. maj, kažem, kompanija poznato ime, da se vrate u svoje preduzeće i da nastave normalno da rade.